Dobar den! Dobar den! Ti ve, nov si ovdeka? Nov sam zamjeniče minister, nov sam prv raloten den je. Kada ste? Mnogo dobro, ti kako si? Dobro! E, slušaj da ti kažem jedan vic. Si bile dvajca naučnici od Trinidad i Tobago. Tobago! Dobro be, bago, znači si bile dvajca naučnici od Trinidad i Tobago i rešile da pratat raketa na sonceto. I ovi Amerikanci ti im rekle, nemoj da ispraća da će vi izgori raketata i ovi im rekli, ne se sakirajte, će ja pratimo na večer. He, aj, otida ve, će se vidimo pokasno, ajde. Ajde. Ale, potir ve, ti ušta si ovde? Kako ne ti je dosadno more? Sam tu kao, kaj ste vi znameniče ministre, mislim, cijelo me nema, znate li koliko luge me bara od prijezku? A bre, portir, ko je može da izdrži 8 sati ova dosadna administracija, da kažem? Pa, na primjer, ja. Ti je, mora da ti je mnogo monotono dosadno, a? A kaj da? Pa vidi, vaga, ja imam dućan u čarši, ja i prvo dolazim ovde u 8.30 sa bajle, se ukucavam da ga sam došel, pa idem u dućan u čaršija, radim, prodajem zlato, ne? I do 4.30, u 4.30 dolazim ovde, se otkucavam i doma da odmorim, ali se ne razmijem. Administrativna robota je mnogo dosadna, ve, koji može da go izdrži to 8 sati? Ja ne sam takav čovek. Miliče, ministra, prste ne prodavate, ne? Da, ve, po, i svatborski, i za razvod, i za pogreb, kako sakaš? Za veljima. Nema problem, nuk problem, be! Za tebe 30% popust! Pa što si mi mnogo drag, me razviraš? Hajde, otidov ja svega, hajde! Hvala.